utakmici, kako ste radili umeđu vremenu i kakav je plan za nastavak priprema? Pa moram samo da napomenem da naše kvalifikacije su, mogu da potpišem i da zagarantovano tvrdim, najteže kvalifikacije od svih sportova za olimpijske igre, verovatno zbog toga što je karate prvi put na programu olimpijskih igara u Tokiju i to je uvršten kao demonstrativni sport. 24 takmičenja su iza nas, velikih takmičenja, to su takmičenja koje su u rangu svetskog prvenstva i zaista je bio jedan, da kažem, svojevrstan sportski pakao da se prolazi na svakih 15 dana putovanje na različite krajeve sveta, trening kampovi. Ova pauza, makoliko da nam je donela šok od same činjenice da jednostavno naš cilj se produžava za godinu dana, nam je dobro došla da se emotivno i fizički oporavimo, naravno i mentalno, što je jako bitno u ovom momentu. Mislim da je ova pauza Jovani prijala i da ćemo iz ove situacije koja je zadesila ceo svet i koja je jako teška za sve nas izaći jače i bolje. Jovana je sve vreme imala adekvatne uslove za trening, trenirala je u svojoj kući, u Misači, jednostavno premili smo jednu prostoriju koja je bila mali dođe, odnosno sportska sala u kojoj je ona imala sve potrebne rekvizite za rad. Nekih 30 dana je radila u nekom slobodnom režimu ono što je prijalo i odgovaralo, nakon čega smo krenuli da treniramo zajedno. Ono što je meni najvažnije jeste da ona ima puno motiva i da je snažna u glavi, što je najvažnije u ovom momentu i što na kraju krajeva na ovakvom nivou sporta jednostavno je presudno za neki veliki vrhunski uspeh. Za kraj ovog razgovora, Jovana i Roksandra nisu jedino što karate klub Knjaz ima, naprotiv. Krenuli ste i sa radom i kada su u pitanju sve ostale uzrasne kategorije, pripremajući se za domaće takmičenja, Karate Savez Srbije već izbacio kalendar takmičenja. Upravo tako, sve nas je malo zatekla vezda da ćemo mi prva državna prvenstva, odnosno prvenstva Srbije u svim uzrasnim kategorijama imati već sredinom juna meseca i krajem ovog juna meseca. Jednostavno, to je odluka Karate Federacije Srbije, koju naravno moramo da prihvatimo i mislim da će naši članovi biti spremni, da će biti na zavidnom nivou njihova fizička i psihološka priprema za ova takmičenja, s obzirom da jedno vreme nismo imali treninge. Od pre dve nedelje ovde smo u parku Bukovičke banje, treniramo na otvorenom, što nam jako svima prija, dugo se nismo videli i zaista lepe emocije svakog prepodneva ovde u našem divnom parku. Ne zavisi od vas, može li se već komentarisati kada se očekuje povratak u salu? Povratak u salu, mislim da će za takmičarski deo naše kluba već od 1. juna da ćemo krenuti sa organizovanim treninzima u sali, upravo zbog takmičenja koje nam predstoje. I eto, neke ozbiljnije aktivnosti očekujemo od septembra meseca, gde ćemo svakako imati ne samo naše treninge, već ćemo organizovati jedan međunarodni kamp čim to bude gotovo. Naš plan je da to bude novembar mesec, gde su nam se već najavili gosti iz celog sveta koji će biti ponovo sparing partneri Jovani i koji će trenirati sa našim najmlađim članovima i biti motivacija, eto, za neke nove uspehe. Ima li mesta za nove članove? Za nove članove svakako da ima. Dosta ljudi se raspituje za treninge. Mi smo uvek otvoreni za dečake i devojčice koji žele da nam se priključe. To mogu raditi svakog dana. Za sada imamo otvorenu grupu početnika, tako da ih očekujemo.